Šta je ovo, čoveče, što radite vas dve sa tim akazama u rukama? Šta je ovo, šta ste mi ovo uradile? Pogledaj na šta ličim! Nema više moje kose! Vas dve! Platit ćete mi za ovo, jer ste me čule! Halo? Da? Molim? Šta? Pa kako da mi otkažete frizuru, imam večeras modnu reviju. Pa kako? Kako da mi otkažete termin? Dobro, strašno, doviđenja. Ne mogu da verujem, frizer mi je otkazao termin za frizuru, ne znam šta ću da radim, a večeras imam modnu reviju. Joj, čoveče, ko će da mi napravi frizuru? Toliko sam zvala frizera, nijedan nema slobodan termin. Nađa, šta je bilo? Pa frizer mi je otkazao termin za frizuru, a večeras imam modnu reviju u Kragujevcu. Pa znam, Nađa, ali moraš zove frizere da vidiš da li ima neko drugi slobodan. Pa zvala sam, nema niko. Sve frizere koje znam ja sam zvala. Čekaj, znaš malu Lenu? Znam. Znaš njenu mamu Jelenu? Da. Pa ona je profesionalna šminkerka, ona živi, radi u Kragujevcu, ima svoj salon, znaš kako je sređen, znači full. Daj mi da je pozovem, ona ajde, je pozovim, možda... Pozovim. Samo da vidimo da li žena ima termin, čekaj samo sekund. Halo, Jelena. Ej, Marina, šta radiš? Da. Slušaj, molim te, imam nešto hitno da te pitam. Hvala ti stvarno od srca što nam izlaziš u susret. Znači, modna revija je u 8, a mi možemo dođemo oko tebe oko 5. I obavezno povedi Lenu jer će povesti Jariju pa da njive budu zajedno. Važi, hvala ti puno, spasila si nas, odužit ćemo se sigurno. Ćao, vidimo se, ajde idemo, brzo se spremimo. Ćao, ćao. To! Nađa, imaš sreće, idemo zajedno za Kragujevac. Hvala ti, tetka. Ajde, ništa, tetka je uvek tu. Ajde da se brzo sredimo, ajde. Jao, Lena, stigle su nam. Brzo. Ćao! Ćao, gde si? Ćao, Lena. Ćao, uđite. Gde si? Nađa, to je Lena, ovo je Jelena, njena mama, naša šminkerka. Izvalite, ste stigli konačno. Da, jesmo, ne pitaj me ništa, Nađa, sa ovim njenim problemom, ali sva sreća da smo se setile tebe. Pa šta se to, sine Nađice, desilo? Pa frizerka mi je otkazala, a ja večeras imam važnu modnu red. Da se tetka vas nije setila, ja stvarno ne znam šta bih radila. Hvala vam puno još jednom. Ma ništa, ne brini, sve ćemo da sredimo, bit će sve super. Ej, ako ćete da krenete s šminkanjem da ne gubimo vreme, reci mi, Jelena, kad ti stiže frizerka da je sredim ovu frizuru? Ma ništa, ne brini, sad će ona brzo da stiže. Ajde, da požurimo da ne bismo gubile vreme, ajde. Ajde, sedi, nađe ovde, slobodno. Ej, Jelena, ja idem sad do tržnog centra, ali stvarno ne mogu njih dve da povedem. Ako ti nije problem da ih pričuvaš, da ih pripaziš malo. Ma, slobodno, ti znaš da mom oku ništa ne može da promakne. Znam, kao ni mom. Ej, vas dve, ja ću sada izaći napolje i brzo ću da se vratim, ali da mi obećate da ćete biti dobri i da ćete slušati Jelenu. Hoće. Bez glupiranja. Da. Dobro, ja vas vrlo dobro poznajem i obratite pažnju na ponašanje. Ajde, vidimo se posle. Ćao. Sada ću malo da te našminkam, onako shodno u tvojim godinicama. Kaži mi ti kako ti inače voliš. Ma kako vi mislite, vi sigurno najbolje znate. Vaše. Arja, kako je dosta. Meni je dosadno. Arija, ajde da ukrademo karmin dok mama šminka Nađu. Ajde.
Komedić. Arja, znaš kako bih voljela da budem frizerka? Ja bih voljela. Šta misliš da malo skratimo nađi kosu? Arja, a znaš da ja znam da hipnotišem? Svarno? Sad ću da ti pokažem. Arja, vidi. Sa ovom kucom ću da hipnotišem i mamu i Nađu. Samo me gledaj. Mama? Kaži, Leno, šta je bilo? Gledaj u ovu kucu. Ne. Jo, nije mi nešto dobro. Jo. Jo. Uspjela sam, idem sad kod Nađe. Nađa, kaži li? Gledaj u moju kucu. O Bože, šta je ovo? To, i Nađu sam sredila. Juju, šta si uradila, Lenu? Arja! Sada možemo da šišamo Nađu, ajde! Šta ti je? Lena, odgovori mi šta je ovo? Zašto Jelena spava? Zašto one spavaju? Šta je ovo? Objasnite mi ovo da se mi objasnila. Je vam jasno? O čemu se ovdje radi? Zašto se smete? Zašto se smete? Ovo je strašno. Nađa! Jelena! Nađice, dušo moja, šta je ovo? Probudi se. Ej, probudi se. Da li je moguće da su ti ušišala onu divnu, dugu kosu? Stvarno, ne znam šta ću da radim, ali zašto spava ti? Budi se, budi se. Odgovorite mi. Odgovorite mi vas dve, istog sekunda, šta ste uradile? Ja sam ih hipnotisala. Molim? Hipnotisala? O, istog sekunda da si ih odhipnotisala, jel ti jasno? Ma reci mi istog sekunda kako da ih probudimo. Probaj s ovom pištaljkom. Sa pištaljkom? Daj mi to. Jelena, Jelena. Jelena, Jelena, probudi se, probudi se, vidi šta su deca uradila, pogledaj Nađu. Jelena, pogledaj.
me naću. Ko je ovo uradio? Šta je ovo? Marija i Lejna. Pa zašto ste to uradile? Zašto? Jo, Bože dragi, kad se budeš sad probudila, kad budeš vidjela da nema tvoje divne kose, ali šta ću, moram da te probudim. Nađice, budi se, sine, ali nemoj da se nerviraš kad budeš vidjela sebe u gledalu. Ljubi te, tetka, nemoj puno da se nerviraš, molim te. Šta je ovo, šta ste mi ovo uradile? Pogledaj na šta ličim! Nema više moje kose! Nađice, duša, tetkina, izvini, molim te, ali ja jednostavno nisam bila tu i kada sam upala imala sam i šta da vidim. Arija i Lena su te ošišale, a prethodno te je Lena hipnotisala, tebe i Jelenu. Ko mi ovo uradio? Arija i Lena. Vas dve, platit ćete mi za ovo, jer ste me čule! O ne, moja kosa, Nađa, budi se! Nađa, budi se! Ne, ne, moja kosa, ne! Nađa, budi se, Nađa, budi se! Ej! Ej! Ošišale su me! Ma ko te ošišale? Arija i Lena! Ma kako, Arija i Lena, šta pričaš, samo si sanjala nešto, pa tu je ta tvoja duga, lepa kosa. O, Bože, Bože, kakve gluposti! Ej, tako je to kad se popodne malo duže spava. Ajde, dosta je bilo. Idemo negde malo do grada da procunjamo. Ajde.